Krećemo od tebe. Imaš dva pehara. Koji su, zašto si dobila? Da, ovaj jedan je za prvo mesto na rang listi, a ovaj je za drugo mesto sa na Mastersu. Aha, drugo mesto. Od koga si već izgubila? Od Dorotea Petrović, koju sam koja ranije... Koja neće da priča, da. Da, koju sam na tom turniru pobedila u grupi, a izgubila u finalu. E, vidiš kako se to okreće. Da, da, da. Majo, ja sam dobila za prvo mesto na rang listi. Svaka čast. Lara? A za drugo mesto na Mastersu. Izgubila si od... Tadori. O, pa taj meč sam gledao, da, bio je mnogo dobar meč, pa tako? Da, recimo setu 6-4. Mnogo, mnogo dobar meč, ali posle si takođe igrala sjajno na Mastersu TSS, baš je dobro. Da, da sam osvojala. E, svaka čast. Samo malo bliže ove... Da, Sanja? Dobila sam za treće mesto na Mastersu. Pobedila si Taru, tako? Da. Koliko je bilo baš? U 3 seta. U 3 seta takođe je bilo dugo. U drugom sam se probudila, prvi sam izgubila jedno 6-2, tako nešto, i onda sam drugi i treći. To je drugi sam dobila i treći smo igrali tebi. Okay. Tara je u Kruševicu. Da. Teodora, ti ja si znači pobedila. Ja sam prvo mesto na Mastersu. Da, da, da. Ti si ovaj, malo lošije, preokrenula si veš taj meč, kako veš? Pa da. A protiv Lare, kakav imaš skor? Pa jednom sam izgubila ili dva puta. A pobedila? Ovo sad koliko sam povedla, da ne znam. Dobro, dobro. Sanja, reci mi, ja jel voliš ovako da se, mislim da se slikaš, da lice mi tako to? Volim da se slikam, ali ovo je malo preterano, pogotovo što škljocke i sve vreme. Ne znam stvarno kako, samo jednu sliku da škljocnu i to je to. Mislim, to im je dovoljno. Ne, ali nemaju da... mera. Da, više volim da budem na tenisu. E, Lara? Da. Više voliš ono na terenu kad nema nikakvih... Da, na terenu kamera. Zato što ovde se skroz ukočim i bolje način blica. I Teodora, ti si mi prošle godine rekla da ne voliš, ali tako? Da. Da si nešto promenilo od toga? Ne. Dobro, dobro. Majo? Ti? Pa, jel nije loše ovako? Nije ovako, jer ipak mi smo se trudili da dođemo od ovde i zato smo i došli ovde, tako da... I ovde i na terenu lepo. I to, Ivo, ti? Pa, meni ovo jako prije, ovo mi je baš lepo. Lepo je i na terenu, tako da... Znači, sve ti se dopada, da, da. Da li vam se dopada ova proslava, kako je koncipirana i što ste dobili baš od Olge? Da. Ona nije puno starija od vas, ali... Pa. Dobro. Hvala. Koliko jedno? 3-4 godine? Ko? Hvala vam puno. Da. Hvala puno i srećno u sledećoj godini. Hvala.